trakama zapisano i onda je po naređenju Pavkovića ja sam morao da dam da se to da naravno RTS-u pa da se to u propagandne svrhe međunarodnoj javnosti prikaže. Nažalost, kasnije kad se to završilo, tražio sam te trake se vrate, rečeno mi je da su one stradale sve u bombardovanju, u što sumnjam. Dešić je nasledio sve poslovne veze sjajnog čoveka, dugogodišnjeg direktora SDMP-a, generala Čekovića. Član odbora, famozni Vlada Đukanović, koji nije prošao bezbednosnu proveru, da može, odnosno imao negativnu proveru da bi bio član odbora. Ovaj kondukter iz Vrbasa i vozač Jorgovanke Tabaković, što je predsjednik odbora, kako se zove, Bečić. Kad god sam išao u kontrolu, bije. On je uvek ostao po pola sata da nešto s njima razgovara. Ja sam ga figurao, da li si ti sigurno, jesi ti dečko saradnik bije? On crveni, smeje se. Politički skup je kada Sabor Srpske pravoslavne crkve ode u rezidenciju predsjednika na poklonjenje i na zadatke. To je politički skup. Za razliku od nekih vremena kada je predsjednik odlazio kod patrijaha na savjet i na poklonjenje. Mi živimo ovdje sudbinu jednog čoveka i cijela država i društvo živi sudbinu i doživjet će sudbinu jednog čoveka. To je jako opasno. Dobrodošli na kanal Fighter. Nastavljamo razgovor sa našim gostom, kod koga smo u gostima. Kod gospodina Momira Mome Stojanovića, generala Vojske Srbije, bivšeg direktora Vojno-bezbednostne agencije i dva puta izabranog narodnog poslanika Skupštine Srbije. Gospodine Momo, ajmo sad malo da pričamo o onom delu. Vi ste bili ratni ili načelnik službi bezbednosti na Kosovu i Metohiji 90. godina. A pre toga moram naš iznenada preminuli kolega Miroslav Lazanski je jednom pričao, pa jeste Moma bio načelnik sve, pa ljudi on išao bez obezbeđenja u Crvenom stojadinu. Kako pamtite to vreme? Biti načelnik bezbednosti 7 godina na Kosovu i Metohiji, to je u to vreme baš bilo izazovno i vrlo, vrlo, vrlo teško. Nadam se da sam sa mojim operativcima koji su bili tada po jedinicama Priškog korpusa časno obavio taj zadatak, što se može proveriti iz arhive koje opisuje događanja sva od 93. do 99. godine. Pa, pokojni Miroslav verovatno je mislio, a to je bila činjenica, to nije bila samo moj hir, niti hir nekoga iz komande Prištinskog korpusa, već nužna potreba, obzirom da u jednoj fazi ratovanja i bombardovanja na prostoru Kosova i Metohije, snage NATO-a su upotrebljavale termovizijske rakete, koje su išle na izvore zračenja, odnosno tačno na motornih vozila, a onda su počeli da gađaju svako vojno vozilo i na putu i u pokretu i bilo gde. Onda smo se mi pribegli lukavstvu, pa smo jedno dobro vrijeme išli civilnim tako izdrdanim vozilima, ono što je bilo na raspolaganju, ali smo morali zadatke da obavimo, kamuflirajući se sve pokrete, jer velika je zona odgovornosti, da. Granica prema Albaniji, 9 brigada, 84.000 vojnika. To je bilo jako, jako izazovno i kao načelnik bezbednosti morao sam se nađem svuda gde su poslovi zadaci zahtevali i onda su oni neki krstili kad su iz Beograda dolazili i videli u kakvim šklopocijama se vozimo i ovo, ali smo morali da se snalazimo kako smo znali umeti. Pričalo se, a i javna je tajna, Milošević je preferirao policijske snage. Uglavnom je... Pa da. Kako ste vi to osjećali? Ipak... Pa, jedna je istina. Mi sa ove distance, raspravljajući i opisujući događanja 90. do 99. ali 98. i 99. kao ključne
godine. Vidim da se bave mnogi analitičari, mnogi... žao mi je što mnogi ljudi koji su bili na nekim ključnim pozicijama nisu dali svoj osvrt na ta događanja. Ono što je ključno i što naš narod mora da zna, na Kosovo i Metohiji nikada pa ni tada nije bilo pitanje nepoštovanja osnovnih ljudskih i manjinskih prava, već pitanje realizacije ideje o velikoalbanskoj državi na Balkanu. Znači, nisu teroristi OVK, takozvane OVK i LUČK, kako god hoćete, izvršili oruženu pobunu na Kosovo i Metohiji zato što nisu poštovana osnovna ljudska i manjinska prava Albanaca, kako se često u međunarodnoj javnosti to prikazuje, već je to bila nova, viša faza u realizaciji onih ciljeva zacrtane u drugom zasedanju Prizrenske lige, a to je u projektu, ono što radi danas Adem Demaći prilikom posete opštini Čajir u ovome i prilikom posete Tetovu, Kurti, nedavne. Kurti. Tako da, iluzorne su sve teze, sve pada u vodu, znači, šta god da je država Srbije uradila na Kosovo i Metohiji, Albanci bi išli u susret realizaciji ovog cilja. To je bio projekat. Tako je. Da. Šta je država Srbija pogrešila? Ključno, ne mogu da sada, treba nam više vremena oko toga. U vreme antiterorističke operacije koja je sprovođena, znači, 98. godine je marta meseca, glavni štab oslobodilačke vojske Kosova je ubacio ilegalno preko granice Albanije, a glavni štab se nalazi u Albaniji, deo glavnog štaba u nekim zapadnim zemljama, nije bitno, ubacio tri ključna čoveka na prostor Kosova koji su imali zadatak da manje terorističke sastave, od kojih su dva teroristička sastava bila najaktivnija, to su onaj u Gornje Prekaze pod komandom Adema Demaćija i onaj u Metohiji u rejonu Radoničkog jezera u selu Glođane pod komandom Ramuša Karedine. Oni su imali zadatak, ta tri čoveka se zovu Hašim Tači, zove se Kadri Veselji i zove se ovaj predsednik političkog krila koji takođe sada, za koga se sprovodi istraga u Hagu, da nije Limaj. Nije Limaj, nego ovaj što je bio političko krila Kadri Veselji, Hašim Tači i izvinjavam se, ne mogu se setiti. I oni su imali zadatak da u martu mesecu 98. kad su ubačeni, da više tih manjih terorističkih sastava objedine u jednu jedinstvenu celinu, to je prvo, da izvrše prisilnu mobilizaciju Albanaca na Kosovo i Metohiji i da ih pošalju ilegalno na prostor Severne Albanije, gde su već bili postavljeni logori za njihov prihvat, gde su oni završavali dvonedeljnu obuku pod instrukcijama albanskih oficira i mnogih instruktora iz zapadnih zemalja i onda naoružavali se i tako naoružani vraćali se u svoje štabove na prostor Kosova i Metohije. Od marta meseca pa sve do juna traju krvave borbe naših graničara na granici prema Albaniji. Puno je terorista likvidirano, puno je zaseda. Mi kao služba smo prikupili podatke o njihovim kretanju, upadu. Dosta smo pomogli. Na bazi naših podataka su pravljene te zasede, na bazi naših podataka mi smo saslušali. Ima mnogo video zapisa o tim događanjima, koje, nažalost, u neko vreme general Pavković zbog našeg medijskog neprisutnosti na prostoru Kosova sve vreme 1989. godine bio je samo drecom prisutan i onda je on naredio meni da sve one kasete koje smo mi snimali, slušali o logorima za obuku, o ubistvima, o masakriranju Srba, o mnogo toga što su radili teroristi, sve to na video trakama zapisano i onda je po naređenju Pavkovića ja sam morao da dam da se to da naravno RTS-u pa da se to u propagandne svrhe međunarodnoj javnosti prikaže. Nažalost, kasnije kad se sve to završilo, tražio sam te trake da se vrate, rečeno mi je da su one stradale sve u bombardovanju, u što sumnjam, u bombardovanju zgrade radio televizije. Elem, juna meseca, govorim sa preskocima, juna meseca 98. godine
pola teritorije Kosova i Metohije su zauzeli teroristi. Sve komunikacije koje sa Kosova izvode u Metohiju su bile ugrožene. Ugroženo je bilo snabdevanje naše vojske u garnizonima u Peći, Đakovici i Prizrenu. Bilo je nesigurno kretanje na bilo kojoj komunikaciji. Opredeljenje države da se jedinicama MUP-a unište teroristički OVK pokazalo se kao nerealnim. Jer šta je MUP radio u tom periodu do juna? Ideja je bila da se postavljanjem punktova duž komunikacija na prostoru Kosova i Metohije obezbedi bezbednost komunikacije. Ti punktovi su bili laka meta za noćne napade terorista i mnogo pripadnika MUP-a je tu stradalo. S druge strane, sa posebnim jedinicama policije i žandarmerije, koja, makoliko da su obučeni, nisu obučeni kao vojska za takvu vrstu borbenih dejstava. Pokušavalo se opkoljavanjem i blokadom pojedinih rejona, čiste pojedini rejoni od terorističkih snaga i da se time polako uguše teroristička žarišta. Zbog neobučenosti, teroristički sastavi su uspevali redovno se izvuku među prostore žandarmerije i ponovo, pod nekoliko puta jednu istu oblast je žandarmerija, PJP, odnosno organi jedinice policije morali su da pretresaju. Gubljeno je dragoceno vreme. U to vreme komandant načelnik generalštaba je bio general Momčilo Perišić, načelnik generalštaba. Načelnik službe državne bezbednosti bio je general Dimitrijević Ac. Komandant treće armije bio je general Samardžić, a načelnik bezbednosti general Petar Kuzmanović. Komandant Prištinskog korpusa 98. godine bio general Pavković, a ja sam bio načelnik bezbednosti. Ja sam prisustvovao više puta razgovorima u kome komandant Prištinskog korpusa general Pavković moli komandanta Treće armije generala Samardžića i u kome predstavnik vlasti gospodin Šajnović, koji je bio stalno u ime kao potpredsednik Savezne vlade bio prisutan dole, u kojima on moli generala Perišića da policiji daju dva transportera ili dva tenka da neko uporište slome, u kome oni odbijaju sa obrazloženjem neka policija kaže da nije sposobna, kako kaže general Perišić, pa ćemo mi da grunemo i tu stvar završimo. Normalno da policija nije nikada htela da kaže da je nesposobna da može da realizuje taj zadatak, a očigledno da je tako, gubljeno je dragoceno vreme, iscrpljivene su snage, jačali su teroristi, stalno se naoružavali. Ja razumem tu odluku, tada je bilo, ako se sećate, da je Slobodan Milošević uveo činove u policiji, pa je jednim dekretom napredio mnoge ljude u čin generala u policiji, iako nemaju adekvatnu školsku spremu, čuda i tako dalje. Što je izazvalo podozrenje kod generala u armiji. I onda je taj animozitet na strategijskom nivou između generalštaba i ministarstva unutrašnjih poslova odražavala se na terenu. Generalštab je rekao, neka i ti generali nek mu izvedu rat, neka završe to ako znaju. Što ja smatram katastrofalnom greškom i što zameram vojnom vrhu, tadašnjem vojnom vrhu. Da, to je veste suete. Da. Sve do marta 98. godine, kada nisu imali kudi, kada mi sprovodimo antiterorističku operaciju u nekoliko faza od marta do oktobra stiže i razbijemo sve terorističke sastave i svedemo ih na nekih 2000 u teško pristupačnim ovim terenima, ali bez jasne komande, bez jasnih jedinica, znači potpuno. Tada interveniše međunarodna zajednica i dovodi međunarodnu misiju za verifikaciju na Kosovo i Metohiju sa Vokerom, a to je 10. oktobra potpisom Milošević-Holbrook. Sa ciljem
da se vojska povuče u kasane, što je učinjeno, da se konsoliduju i dobiju u vremenu teroristički sastavi, to je sve plan Zapada bio, i da ta verifikaciona komisija nadgleda da li vojska se povukla, da li se bilo gde angažuje vojska na Kosovu, jer po tom dogovoru je bilo da se vojska više ne angažuje na Kosovu. Boker je sproveo drugu fazu otimanja Kosova, obilazio, u svemu tome moj diplomski rad u školi za generale je bio posvećen OVK i ratu na Kosovu, i mi imamo snimke gde je obilazio terorističke sastave, sve terorističke sastave, govorio im gde su raspoređene jedinice vojske, doveli su strane instruktore u terorističkim sastavima, i sve je to bila priprema. Međunarodna misija za verifikaciju na Kosovu je bila priprema za već očiglednu NATO intervenciju. Samo se tražio povod. Povod je bio Račak, koji je bio u optužnici. Kao i Markale. Kao... Pa izbacen iz optužnice. Znači, vi pohapsite ceo državni vojni vrh zbog Račka jedne zemlje, a onda ga izbacite iz optužnice, jer nije ne može se poslužiti kao argument da je kršen odredbe međunarodnog humanitarnog i ratnog prava. I sad kreće NATO bombardovanje i već to već iziskuje već. Iz ovoga što ste pričali nadovezuje se, indikativno je o taj odnos policije i vojske. Da. Moramo da spomenemo, vi ste imali dva pa ne baš prijateljska susreta sa Miloradom Ulemekom Legijom. Koliko znam, jedno mi je bilo 97. a drugi put, ne znam tačno kad, u Banjskoj. Možete, ta dva susreta su indikativne, malo baš govore o tome, jer Legija je ostao kao neko, šta ja znam, koji dan danas napravljen je jedan mit o velikom heroju. Ma kakav mit? Da. Imali ste ta dva susreta. Koliko znam, i pištolji su se... još nije situacija na Kosovu i Metohiji bila ta 97. godine. Meni javljaju kao načelniku bezbednosti iz armijskog odeljenja da presvučem, pošto načelnik službe rukovodi i radom vojne policije, da jedan broj vojnih policajaca presvučem u civilno odelo da naoružam i da dođem u kasarnu u Gnjilanu i sačekam načelnika bezbednosti 3. armije pukovnika Petra Kuzmanovića da predstoji nam jedna akcija ozbiljna, ali da ćemo se sve dogovoriti na terenu. Došao sam u kasarnu gde je bila smeštena artiljerijska brigada Prištinskog korpusa u Gnjilanu, a informacija je bila, kasnije što sam čuo, da organi Ministarstva unutrašnjih poslova i BIA, odnosno tada SDBA, raspolažu podacima da će teroristički sastavi sa kamionom punim eksploziva proći putem koji vodi pored kasane i da će jedan deo objekata tim eksplozivom, aktiviranjem tog eksploziva, dići u vazduh u toj kasani. Kada sam došao u tu kasarnu, stigo je i pukovnik Kuzmanović. U jednom trenutku na karti koja je stajala ispred nas, ušao je čovek, upadljivo je nosio nož ovde, sa obelili, ja tada nisam znao ko je Legija. Očigledno da je MUP, da je tema bila da se zaustavi to vozilo terorističko kada bude i da onda pripadnici specijalne antiterorističke jedinice pobiju te teroristi i tako dalje. I to je čovjek je ušao i Legija, kasnije sam saznao da je Legija, počeo onom rukom po karti pukovniče, obraćaju se pukovniku Kuzmaniću, gde su vaše, recite vojnicima, pošto već bio pao mrak, recite, kaže vojnicima, da niko živ ne kreće se kasarno. Jer kaže, ko se bude kretao, mi ga ubijamo. Što je mene iziritiralo, pa jeste nalazite se u vojnom objektu. Ja kažem, koga ubijate, gospodine? On se okreće, pogleda me. Nemoj slučajno da vam je palo na pamet da ste opalili metak na jednog vojnika, ćemo mi sve vas da pobijemo. Ja mi se ubio vojnika u kasari.
Pukovnik Kuzmanović koji je vidio u čemu se radi i kaže stole, dobro. I tada sam ja vidio tog čoveka, mislim sa tim. Drugi sused je bio, u Banjskoj je bila štab, jedno vreme štab specijalne antiterorističke jedinice i ne znam zašto je Pavković mene molio helikopterom da odem u taj štab i mi izlazimo iz helikoptera i gledamo, spremaju se ti crvene beretke, ajde. Da, idu u patrolu prema prekazu i prema onom zloglasnom i tako dalje. I meni je bilo upečatljivo kisela voda, dvopeci, eurokrem, tovare se, ja gledam i razmišljam o mojim graničarima na košarama i ovo koji sa dvopekom i sa jednom konzervom provode ceo dan i vode žestoke borbe, a ovo je specijalna, prvo je izvučena iz žarišta u Banjskoj, ne obezbeđuje ni logo, nema šta da obezbeđuje. A drugo, kroz taj postupak kad sam vidio kakav je odnos države prema policajcu bio tada i prema vojniku. I prokomentario sam, rekao, momci, ako vas, njih trojicu su tamo stajali sa šeširima, ako vas, rekao, ovi teroristi Adema Demacija vide, vi nećete moći ni metak da upalite koliko ste se natovarili, rekao, ima da poginete na licu mesta. Tek neko se umešao za mene, kaže, pukovnik, sam bio pukovnik, mnogo pričate. Opet, Ulemek Legija. Da, čuveni Ulemek Legija. Inače, da, pa je tu Pavković rekao, ne, znači, on je ovako držao ruku na pištolju, Pavković bio ljut na mene, kako ga zvao, smiri se i tako dalje, tu smo. Inače, to što je Saj uradio na prostoru Kosova i Metohije, gde u svakoj akciji koju su izvodili, sravnili su sve sa zemljom, pa onda idu u akciju. To i tekako, to njihovo dejstvo na Kosovu i Metohiji tekako je korišćeno za optužnicu protiv predstavnika državnog i vojnog vrha u Hagu. I to njima na dušu i onima koji su njima komandovali. Što se vojske tiče, vojska je časno, čestito, odgovorno obavljala poslove na prostoru Kosova i Metohije, sankcionisala svaki prestup i sitan kriminal, preko 1500 i nešto krivičnih prijava, od toga 14 krivičnih prijava za povrede međunarodnog ratnog i humanitarnog prava. I to je sve prezentovano u Hagu. I kao što znate, svi načelnici bezbednosti u Kninu, vojne bezbednosti je uhapšen, u Banja Luci uhapšen, u Istočnoj Slavoniji uhapšen. Ja sam bio na Kosovu i evo, bio sam svedok odbrane, što govori da smo mi radili po zakonu časno i čestito svoj posao. O to postoji u sudskoj arhivi, postoji u svim arhivama, ja se s time ponosim. Znači, nije do kraja tačno da ste i vi i Legija ipak vadili taj pištolj iz futrole, više je bilo zategnuto. Pa mislim, on je malo fali da izvodi to, evo ako znaš što je. Da. E sada, našao sam jednu izjavu, baš sad ne znam da se tačno odnosi na taj period. Vi ste izjavili 2004. Znači, prošlo je to. Naše bezbednosne strukture prisutne su u samom vrhu separatističkog pokreta i terorističkih organizacija na Kimu. Nikad niste to do kraja objasnili. Šta je ta vaša izjava? To je čuvena izjava koja me koštala karijere, ali posle koje su mi govorili sve, ta izjava ima dva segmenta. Znači, u najtežim uslovima 2003. i 2004. sa svojim saradnicima ja reformišem vojnu službu i formiram vojnu bezbednostnu agenciju. Postajem prvi direktor vojnu bezbednosti. Reformišem i zakonsku regulativu, i uputstva, i kadrovsku, svakoliko. Je li je bila tada, 2003. ja sam se javio na dužnost 24. marta, a 12. marta je ubijen premijer. Tada sam dočekan kao čovek iz provincije, da je Crveni orkestar ubio Đinđića. Ko je Crveni orkestar? 8 pomoćnika koja je imala služba bezbednosti, i tada Aca Tomić je pre mene bio. Što me začudilo, mislim, to su takve gluposti i nebuloze, ali nije bitno. I tada je bila opšta jagma da se vojna služba ukine odmah od Čede Jovanovića, ovih jurišnika i ovih stratega
ili da se kao posebno odeljenje pripoji BIA. Tada SDB-o, još uvijek je bio SDB, nije bila BIA. Znajući značaj za vojsku i za sistem odbrane vojne službe bezbednosti, ja sam tu vojnu službu reformisao i formirao VBA, kadrovski, organizacijalno, edukativno, sistemski, zakonski, uredio i na promociju u centralnom klubu u februarnom mesecu 2004. godine u Beogradu bili su predstavnici najviših vlasti iz Crne Gore, bila je državna zajednica Srbije i Crne Gore i najviši predstavnici vojske i sa politički vrh, gde su odali priznanje i time smo mi taj animozitet preko ima Vojna bezbednosna agencija nastavila da radi i da jača. Mirčeta, koji radi u Tanjugu, Mirčeta, direktor Tanjuga, Mirčeta. A, da, da, da. Tada su mnogi predstavnici medija tražili da dam izjavu povodom reforme vojne službe i formiranja VBA. I tadašnji ministar odbrane, gospodin Tadić, kome sam ja obratio, rekao sam da ja nemam nameru da dajem bilo kakvu izjavu, on je rekao dajte izjavu Tanjugu. I dao sam izjavu tada Mirčeta, ne, kako se zove, mislim da radi sada u televiziji ovoj... da, bio je direktor Tanjuga. I tada se... tada sam dao izjavu koja je često posle u medijima citirana, to je jedan deo te izjave prodor radikalnog islama preko vehabijskog pokreta na prostoru Raško-Polimske oblasti. Što mi je taj deo izjave, analiziram taj deo, pa ću posle se vratiti na ovaj drugi što sam govorio. Što je naišlo na oštru osudu tadašnjeg rukovodstva Crne Gore, pre svega premijera Mila Đukanovića. I tad je to opovrgnuto i proglašeno kao jeres. Da bi posle godinu, dve dana od moje smene jurili na planini Ninaj pripadnike vehabijskog pokreta, ono što znate i tako dalje, sad su prisutni i tekako u prostoru sam. Pa su i mnogi predstavnici medija rekli, generale, vi ste bili u pravu. Da, ja sam uvijek bio u pravu, ali sam zato sa zakašnjenjem dobio priznanje da sam bio u pravu. Tada je Milo Đukanović na jednom prijemu kod predstavnaslanika na koje je bio pozvan vojni vrh, na kome sam prisustvovao sa suprugom povodom slave njegovog kraljevskog veličanstva, bio je tada već Davinić ministar odbrane i tada obilazeći Beli dvor, ministar mi uhvatio ispod ruke i izašli smo na mesečinu na jednom platovu. Kaže, pukovniče, moram nešto da vam kažem. Ja sam mislio da je neki terorizam, da je neki objekat otišao, da šta možete kao načelnik službe da pomislite šta je. Kaže, mi smo bili, ja i general Krga koji je bio načelnik Ganštaba, bili smo, kaže, u Crnoj Gori kod predsjednika premijera Đukanovića, da ga molimo da, pošto u budžet vojni državna zajednica Srbije Crne Gore 97% je uplaćivala Srbija, 3% Crna Gora. Ali Crna Gora nije ni ta 3% uplaćivala, pa su oni boravili da u dobrovolje tada premijera i onda je premijer Đukanović rekao, gospodo, pukovnik Moman Stojanović mora da ide sa čelo VBA, jer on je uvredio muslimane i Albanci u Crnoj Gori, a ja, kao što znate, držim većinu u parlamentu preko albanskih i bošnjačkih partija i meni preti pad vlade. Ako padne, citiram, moja vlada neće ni vaša u Beogradu biti mirna. Ja nasmejao, kaže, nemojte ministre, zbog jednog pukovnika dve vlade da padaju. Onda je dalje elaborirao svoju nameru i kaže, gospodine pukovniče, vi ste odavno bili predloženi u Vrhovnom savjetu odbrane za unapređenje, ali, kaže, crnogorski predstavnici su to stalno stopirali, kaže, mi ćemo to da učinimo da vi časno odete na konju, ne ispod konja, ja ga pitam u čemu se radi, mi ćemo vas unaprediti u čin generala, ali ćemo vas spojiti sa porodicom i postaviti za načelnika štaba Niškog korpusa, što se kasnije realizovalo. Drugi deo izjave, da je vojna služba prisutna, pitanje je bilo, da li je vojna služba prisutna na prostoru Kosova i Metohije? Ja sam Luki Mirčeti, kasnije mi se izvinjavao zbog tog teksta, ali ne znam. Luka Mirčeta. Ja sam tada rekao da je vojna služba, pošto su na prostoru Kosova i Metohije prisutne sve službe sveta, a Kosova i Metohije je sastavni deo Srbije, koliko ja znam još uvijek, vojna služba je itekako operativno prisutna na prostoru Kosova i Metohije. I mi pratimo
aktivnosti, planove i namere albanskih separatista na prostoru Kosova i Metohije. Da bi postigao senzacionalizam, on je napisao vrh kosa prisutan u vrhu, što je aludiralo da smo fizički prisutni. Da li me razumete? Da, da, da. A ne preko operativnih pozicija. Kasnije je mene gospodin Čović, koji je bio šef kancelarije za Kosovo i Metohiju, odnosno bio šef koordinacionog centra za Kosovo i Metohiju, zvao i vrištao kako sam ja uredio međunarodnu zajednicu sa tom izjavom, kako uopšte smemo da pratimo stanje na Kosovo i Metohiju. I bio to žustrih razgovora između mene i njega, jer se on umešao, jer su njega, kakva je to izjava vašeg načelnika službe. Meni je bilo čast, a tad smo bili prisutni na Kosovo i Metohiji. A sad se bojim da operativno nismo prisutni na Kosovo i Metohiji. A moramo biti prisutni, jer je to deo naše teritorije, i to je kolevka naša, i mi moramo biti prisutni i tekako na Kosovo i Metohiji. I to nam niko ne može zabraniti. Sad ću vas pitati o dve, ajde, po znacima navoda, misteriozne ličnosti. U stvari, o njima javnost ne zna puno, a očigledno su mnogo uticajni bili, a jedan i jeste. Prvo, krenemo od Amadeo Watkins, on je britanski, ali tako državljen, on je izvodio reformu vojske, MUP-a. Jeste imali vi neka iskustva sa tim famoznim Watkinsom? Ne, nisam, ja nisam, da. on je nažalost, na sreću, kako god hoćete. Ja sam 2004. godine maja meseca otišao sa dužnosti direktora Vojno-bezbednostne agencije, ali je dolazio u Ministarstvo odbrane i pripremala se njega, po mojim informacijama, informacijama službe, on je teo da napravi, da uveže informativnu mrežu celog ministarstva sa, kako se tada zvao, timom NATO-a pri Ministarstvu odbrane. Pa onda je hteo na zadnjem spratu da mu se govori. Ja sam na to upozorio tadašnjeg ministra odbrane, gospodina Tadića, da ne dolazi u obzir. Eto, takav nonsens, takva glupost da dozvolimo da svi naši računari u Ministarstvu odbrane i svih sektora budu spojeni i uvezani sa računarom gospodina Votkinsa. To je direktna izdaja svega. Davanje kompletno na tacni svih podataka kojima vojska raspolaže. Od jačine, brojnog stanja, opremljenosti, veza, šifri. Već. On je bio britanski operativac. On, da. Pa kako ne, to je, mislim, to je jedan... MI5, MI6, tamo nešto. Da. Čovjek je gej bio, o njemu smo sve znali, mi smo pratili sve o njemu. Da. Ali tada ta misija u Ministarstvu odbrane nije uspostavljena, dok sam ja bio direktor, nije ni kancelarija, niti je ušla, niti je uspostavljena, ali znam šta su čačkali kao mogućnost. Posle sam čuo da je jedno vreme bio tu, ali da je posle bio u Ministarstvu unutrašnjih poslova i da je on vršio reorganizaciju u Ministarstvu unutrašnjih poslova, evo kako je izvršio reorganizaciju. Znači, ali da su mu se svi klanjali u Ministarstvu unutrašnjih poslova, da su svi, kažu, kroz hodnik, nisu smeli da ga sretnu, da je on bio tu više nego ministar unutrašnjih poslova, ali to je naša zbilja i naša sramota. Ja sam pre par godina pisao tekst o Watkinsu i znam dosta. On je bio vrlo jasan, ali kako je mogao da dobije sve te... nadležnosti. Pa, mogu je da dobio od ljudi koji su došli na čelu države i nemaju minimum bezbednostne kulture. Niti osjećaja za nacionalnu i državnu bezbednost. Tako je mogu da dobio. A da vidimo sad ovo, takođe osoba o kojoj se često priča, ali to bude uvek u jednoj rečenici i dugo i pod sankcijama Sjedinjenih Američkih Država, naš misteriozni, famozni trgovac oružjem Slobodan Tešić. Nedodirljiv. Ste vi, šta znate? Pa ne znam zašto toliko prostora, skoro sam, mislim, predstavnicima... On je financijer... Predstavnicima Krika, a dobro, mislim, u vreme u koje sam ja dolaskom na čelu VBA, odnosno Vojne službe bezbednosti posle VBA, Vojna služba je tada imala svog operativca u fabrici za prometno oružanje vojne opreme, odnosno u preduzeću koje se zove Jugimport SDPR. Da.
državni... Da, posle mog odlaska to mesto je ukinuto i mislim da danas nema nikoga tamo. A to je ključna firma koja se bavi prometom naoružanja i vojne opreme. Sva promet naoružanja i vojne opreme u zemlji i iz zemlje mora ići preko te firme. Ona može dati nekom privatnom posredniku koji se bavi prometom naoružanja kao što je Tešić ili ne može. To sve zavisi od odluke vlade U to vreme, gospodin Tešić se bavio prometom naoružanja i vojne opreme. A njegov brat imao je firmu Mikro, koja se bavila remontom tenkova i oklopnih transportera za račun vojske. I ja ne znam s tim čovjekom šta je. On je časno radio taj posao. Što se tiče Tešića i sve oko Tešića, Tešić je nasledio sve poslovne veze sjajnog čoveka, dugogodišnjeg direktora SDMP-a, generala Čekovića. Odlaskom generala Čekovića, on je uspeo da te poslovne veze koje SDP ima sa mnogim kupcima iz raznih država na uzanje preusmeri na sebi, što je greška SDP-a i rukovodstva SDP-a. Znači, sve te jake poslovne veze u Libiji, u Alžiru, da ne nabrajam, on je samo iskoristio taj vakum i preusmerio na sebe. I sad se on smatra kao jedan izuzetno sposoban trgovac na oružanju. Ključna stvar je što mi danas nemamo ni predstavnika BIA, ni predstavnika VBA u firmi Jugoimport SDPR koji bi pratio tokove. Tokove novca, tokove isporuke i svega toga. Da. Mi to nemamo. Zašto nemamo? Zato što nekome odgovara da nemamo. Zato što nekome koji je pola opštinskog odbora Zemuna SNS-a prebacio u SDPR, jer opštinski odbor SNS-a Zemun drži SDPR, odnosno kadrovi od Prostrana, pa ovog Petkovića, pa da ne nabrajam. I to je sada pranje para. Mi još uvijek nemamo transparentno tu oblast definisano. Poznato je da bi se izvozilo naoružanje, mora da se dobije 5 dozvola ministra inostranih poslova, šefa BIA, šefa, znači, da ne nabrajam sada. Znači, da li je moguće da preko 5 institucija može da prođe nešto, a da onda to govori koliko smo mi truli kao društvo? Pa kad je prolazilo da ministar policije da dozvolu svom ocu, onda i sve... A recimo, evo, nikada nije istražena informacija da je u prvoj petoletki u Trsteniku jedno vreme kao jedini kupac minobacača bio pokojni otac Nebojše Stefanovića. I da je on pod 11.000 evra kupovao minobacač, a prodavao 21.000 evra. I da niko drugi nije mogao da kupi minobacač, samo on. A zašto? A šta se tu dešava? Da li je to tačno? Ko je to omogućavao? Ko je pretio da drugi to mogu da dođu? Koliko se para tu zaradilo? To je teško. Kakva je uloga gospođe koja je sad direktor i koja je jedno vreme bila ministar privrede? Da li je nagrada za nju što je to na to ukazala? I da li je obraćao Trstenika? Trstenika. Da. Ali dobro, nije se nešto proslavila, nije se mešala u svoj posao. Pa znaju i onaj koji postavlja da ona nije nešto sposobna, nego eto da je nagradi. Mi ovde ne postavljamo da bi se nešto uradilo, nego da vas ispoštujemo. A to se više ne radi o sposobnosti, nego da ćeš se mešati u svoj posao, da se ne ideš mešati. Da, ne treba se mešati. Cilj je da se ne mešaš. Da. Ali moramo sad već zaokružujemo neke stvari na jednu jako važnu funkciju koja je, ja mislim, posle vas postala baš protokolarna, jer su opet neki Stefanović i ostali zauzeli, predsednik Skupštinskog odbora za kontrolu službi bezbednosti. To je jako važna funkcija. Kako ti mehanizmi rade i koliko to realno, jer to je kao glas naroda koji kontroliše službu bezbednosti. Pa evo ja... A gde je taj odbor sada? Jel on postoji na papiru?
Ili živ? Na papiru postoji. Nemojte tako. Jel kontroliše službe? Aj sad, nema šta se u svoj posao. Ne. Ovde službe kontrolišu odbor za kontrolu službe bezbednosti, a ne odbor službe. Da. E, onog trenutka kada ispričat ću vam jednu priču, pošto u poslovniku rada odbora za kontrolu službe bezbednosti piše da između ostalog što kontroliše sve tri službe, sad neću u proceduri kako se kontroliše i tako dalje, razmenjuje informacije, ima sastanke sa zaštitnikom informacije od javnog značaja i sa zaštitnikom građana. Dva put godišnje, piše dva put godišnje. I kako to funkcioniše, ispričat ću vam, često kada sam odlazio u kontrolu službi bezbednosti, mislim da sam se korektno sa svojim ljudima ponašao, ali sam tražio čisto zakonitost. Da li za primjenu mera kojima se zadire u privatnost građana ima odobrenje suda, da li se to posle toga uništi, da li je, znači da li je sve, da li je poštovana zakonska procedura. I to sam uzimao u centralnu baku podataka po svom izboru, ne koji mu donesu oni. Tako da, i tražio sam mnoge stvari što treba da rade službe, recimo otuđivanje srpskih imanja i nekretnina na prostoru Vranja u poslednjih 5 godina, ko niko ne piše, koliko je Albanki se porodilo u porodilištu u Vranju u poslednjih 5 godina, jako postoji porodilište u Gnjilanu i postoji porodilište u Preševu i postoji porodilište u Prištini, zašto se one porađaju u Vranju? Jer samim činom porođaja dijete se zavodi u matične knjige. Da li ćemo mi jednom osvanuti da je Vranje većinski albanski grad? One se uredno vrate i žive u Prištini, u Gnjilanu i ovome, ali jednog dana će reći, pa čekajte, ovde imate preko 50% Albanaca, iako oni nikad nisu videli Vranje. Sve, i da ne nabrajam 1000 drugih podataka, a onda je član odbora, famozni Vlado Đukanović, koji nije prošao bezbednosnu proveru, da može, odnosno imao negativnu proveru da bi bio član odbora, jer tada se potpisuje da svaki član mora da potpiše da bi se dobije sertifikat da može pristup podacima koji predstavljaju državnu, službenu i vojnu tajnu. Šta je mogao da bude razlog? U tim pa da ga je sagledavala služba, ali i dobio negativno. On je morao da napusti odmah taj odbor. Srećom da sam ja otišao, pa je posle ostao u tome. Šutanovac nije ni potpisao. Ne možete da, ne možete, zakon mora da, mora da, mene su proveravali 100 puta. Imam taj sertifikat. Ali 1000 puta su mi proveravali i oca, i dedu, i babu, i sve. Izvoli, gospodine, šta nas nije potpisao? Da, mora da potpiše saglasnost da se izvrši provera? Nije. Đukanović jeste, ali ima negativnu. Nijedan ni drugi nisu mogli da budu članovi. I na možda poslednjem sastanku, na kome sam imao planirani sastanak sa Sašom Jankovićem, tadašnjim zaštitnikom građana, gde smo trebali da ukrstimo na šta se građani žale, na, šta je, znači, informacije i koordinisanje rada službi u okvirima zakonitosti. Tada ja Babiću kažem, najavi se preko skupštine sastanak odbora u poslovnoj ćeli da ima Faradejev kavez, to su posebne prostorije, da ne može da se ostavlja se mobilni telefon i čuda se da ne objašnjavam proceduru. I svi članovi potvrde dolazak. I svi članovi iz SNS-a potvrde dolazak. Jer to rade 2 sekretarice i oni upišu, potvrdio, potvrdio. I znate šta? A tada je trajao rat između ministra odbrane i zaštitnika građana oko tuče, ko je tuko brata od predsednika na gej paradi. I zategnuti odnos između MUP-a i ovoga. I ja dođem, i dođe gospodin Janković i mi sami u toj prostoriji, prolazi vreme, niko od članova odbora ne dođe. Ni iz ovih stranaka, Meho Merović i drugih. Jel je Vučić, vrhovni komandant, rekao Babiću, nemoj da ih vidim tamo. I onda je se nasmejao gospodin Saša Janković i kaže, generale, sve je meni ovde jasno. I ustao čovek i otišao. Ja se tako osjećao poniženim, da, to znaju evo ljudi o kojima pričam, znaju, da sam tada video da to, znači,
ne postoji interes da Skupštinski odbor za kontrolu službe bezbednosti suštinski kontroliše službe bezbednosti. Dok je ovaj kondukter iz Vrbasa i vozač Jorgovanke Tabaković, što je sad, što je predsjednik odbora, kako se zove, Bečić. Bečić. Kad god sam išao u kontrolu, bije. On je uvek ostavio po pola sata da nešto s njima razgovara. Ja sam ga figurno, da li si, jesi sigurno, jesi ti dečko saradnik, bije. On crveni, smeje se. Da bi on nasledio mene. Jer vi stvarno mislite da Bečić sa odborom kontroliša službu, ne kontroliša služba, kontroliše odbor za kontrolu službe bezbednosti. I to je, i više odbora nema nigde. Ne dešava se nikakve stvari, ništa. Niti kontrolišu službe, niti ima na papiru, primaju platu u skupštini, niko živ više to ne radi. Pa jel nam treba taj odbor ili ne treba? Jel treba da kontrolišemo službe ili ne? Ovo je država kratkog daha. Da. Često smo izloženi tim raznim informacijama, dezinformacijama, što je rekao jedan poznati glumac. Danas mediji služe da nas dezinformišu. Velika je zabluda da mi mislimo da nas... Ja sam to rekao, izvinjam se, da ova vlast dnevno sprovodi psihološko-propagandni rat prema sopstvenim građanima. Oblikujući javno mnjenje. Znači, jedna vrsta ratovanja je psihološko-propagandni rat. Kroz kontrolisane medije, s mahom su sve kontrolisane medije, jer nema ni jedna frekvencija televizijama koje nisu pod režimom. Mi pristupujemo svojevrsnom ispiranju mozga, psihološkom propagandnom ratu koje vlast po prvi put sprovodi prema sopstvenim građanima. Pre nekoliko meseci ste kao baš primer toga naveli da je totalno zamajavanje naroda, da su Vagnerovci u Srbiji, grupa Vagner. Pa znate šta, pa ste vi primetili da kako se fabrikuju ovde afere i kako se sa afere prelazi na aferu, a nigde nije, nikad nije. Da. Ništa nije do kraja završeno, tako? Da. I onda narod izgubi volju i kaže, pa nema, ako više voda protiv. A cilj je da izgubite volju. Ovdje je cilj. Afera se najbolje rešava na ovo. Kakvi bre Vagnerovci? Pa to Informer napisao. Da. Informer televizija. Informer, tako, da. Neko, da. I sutra će masovnu frekvenciju dobiti Informer. Da. Pa dajte, molim vas. Pa ja se nadam da još uvijek ima čestitih, pametnih, kredibilnih ljudi u ovoj zemlji, ovoj građana. Pa i sad šta, mi prospamo tu temu i nikom ništa. Pa svaki naslov o tom Informeru je krivično delo. To nije slobodno novinarstvo, to je krivično delo. A da, dok se ne napravi jasna razlika ko su novinari, a ko službenici. Pa ne, nije to, ali evo reći vam i to, ja vodim spor jedan koji već traje 7 godina. List afera. Dobro. Po nalogu priznali su i tražili su razgovor sa mnom. Ko im je naredio? Napišu takvu bljuvotinu u kome mene označe kao lopova koji iz kase službe krao pare, kao saradnika američke službe, kao čoveka koji se s američkim ambasadorom viđa svake subote u Nišu, ide po kafanama, kao čoveka koji je kome je Albanac kupio privatni auto, kao čoveka koji zloupotrebljavao službene auta, kao a moju suprugu, da je u ljubavnoj vezi sa Hašimom Tačijem, žena mi je Crnogorka, ispatak na sliju, ona ne zna ni ko je Hašim Tači. Da. Zbog čega žena doživjela slom, ja, na psihijatri bila završila i ovo. Ja to smeće tužim. 7 godina menjaju se sudije. A nuđeno mi je da objavim demantije. Neću objaviti demantije, mora da znate kad mi me pomenete da ćete to platiti. I evo još uvek. Sad, ja iz Niša putujem kako nam je pravosuđe. Nikad se ne zna kad će to završiti. Neću odustati. Iću dalje. Da. E to vam je novinarstvo. Da. Kažu mi više ne postoje. Izdaju danas listove. Kaže sudija, pa nema. Kaže kome da uručimo poziv. 5 meseci. Pa kažem, evo vam današnje izdanje na toj adrese. Ostavite na tabli, ima procedura. Ej. Sudstvo i tužilaštvo i sudstvo. To je. Da. Evo da malo zaokružimo priču, možda je optimistička. Jedna od vaših posljednjih izjava koju sam pronašao pripremajući se, koja deluje zdravorazumski, a meni je pre svega optimistička. Rekli ste, pre jedno 2 meseca, isključuje da neko na Balkanu može da izazove rat. Da.
jeste zadatak opet tih medija da nas plaše, absolutno, stalno, ali na osnovu čega ste došli do tog ohrabrujućeg i zdravorazumskog zaključka? Sem i zdravog razuma, naravno. Pa jednostavno. Pazite, ni raspad Jugoslavije nismo mi izazvali. Nijedan rat na Balkanu nije izvorni rat od naroda na Balkanu. Svi ratovi su ovde nametnuti, izazvani interesima velikih sila. Tačka. To je jedan prostor. To naše hvalenje, imamo najjaču vojsku, pa ima najjaču ovu, znate šta. Ako nas posmatraju oni ključni faktori u međunarodnoj zajednici, oni se smeju. I to je sad to mać upotrebu. Sad mi to kupimo 3 drona, 2 drona. Ovde mi moramo da naučimo kao nacija i kao država da poštujemo sebe. Nivo samopoštovanja u ovom društvu je na minimumu. Ako hoćete da vas neko poštuje, morate poštovati sebe. I natarati ga da vas poštuje. Krajnje logično. Mi živimo ovde sudbinu jednog čoveka i cijela država i društvo živi sudbinu i doživjet će sudbinu jednog čoveka. To je jako opasno. Nijedna država i društvo ne smije da se vezuju za sudbinu jednog čoveka, već sudbinu sistema, uspostavljenog sistema. Mi sistem nemamo. Mi nemamo sistem. Kod nas ništa ne funkcioniše. I ono što bi ja na kraju rekao, mi građani Srbije moramo da imamo minimum samopoštovanja i odlučnosti da ono što su vitalni državni i nacionalni interesi ne popuštamo ni pod koju cenu. Evo danas sam pročitao jednu digresiju, ako dozvoljavate. Da, da. Saopštenje eparhije Raško-Prizrenske i presvećenog vladike Teodosija u kome na poziv Srpskog nacionalnog veća da prisustvuje održavanju Srpskog nacionalnog veća koje je nekada na Kosovu bilo kao predstavnik crkve iz poštovanja i mesto i ulogu koje crkva ima, kaže da crkva ne prisustvuje političkim skupovima. Ja sam na društvenim mrežama napisao, pa poštovani vladiko, nije to politički skup, već životni skup, tiče se opstanka Srba na Kosovu i Metohiji. Politički skup je kada sabor Srpske pravoslavne crkve ode u rezidenciju predsednika na poklonjenje i na zadatke. To je politički skup. Za razliku od nekih vremena kada je predsednik odlazio kod patrijaha na savet i na poklonjenje. Sada ceo sabor ide predsedniku na poklonjenje i na zadatke. To je politički skup. Sve smo ispolitizovali i sve smo izmešali. Da ponovim, od šume se ovde ne vidi drvo, a to nekome odgovara. Gospodine Stojanoviću, hvala vam puno. Vi znate odlično i ja znam, znaju i gledalci da ćemo ove razgovore da nastavimo. Je li tako? Pa ne, ja više, ne, ja više volje, već sam u nekim godinama, kad neki mlađi hoćemo, neka. Hoćemo. Od 1000 tek je bilo 34, znate koliko ne čeka. Hvala vam puno još jednom, bilo mi je veliko zadovoljstvo. Hvala, a ovo je bio Momir Moma Stojanović. Momo, hvala, a vi ostanite uz vaš kanal Fajter.